jedu slatkiše, tuku po onim keksovima, čokoladama, bombonama, razumeš? I onda šta ti možeš da čekaš nego da deca budu bolesni? U četvrtom razredu, sa 4 godine počne nosi naočare. Jer taj monosodijum glutamat iz tih rafinisanih proizvoda, on prži neurotransmitere i možda ne ćelije i ćelije oka. Ja kad vidim dete malo da nosi naočare, ja se setim te vaše priče. Imaš, koga god je interesuje, ja sam tu knjigu, imamo tu knjigu prevedenu, ali ne mogu da stignem da uradim prilom tekste da objavim. Zove se Eksitotoksini, otrovi nadrživanja. Tu knjigu smo preveli, preveo je doktor Stevan Tomović, ali ne mogu da stignem sve da uradim. Potrudite se. Počeo sam da radim prelom tekste. Ima na internetu video, to bi mogla se titla Eksitotoksins, tako se zove, Eksitotoksins. Šta ti očekaš? I onda dete oboli od raka, treba da skupimo 300.000 evra da ide na lečenje u Grčku, u Tursku da ide na lečenje. Joj, skupio, brato, ljudi, nema pa 300.000. I onda dete ode i umre. Ništa ne. Mi smo uradili sve što smo mogli. To su najbolji svetski stručnjaci. I šta ti to može? Može samo da ne slušaš to, brate, da te stomak ne zaboli. Da te stomak ne zaboli. Znači, ti kad vidiš šta se radi u ovom svetu, to je da plačeš. A zavisi kako je Bogu kad on sve to gleda. Zavisi kako je Bogu koji... Mi vidimo ovo nešto malo pa nam nije dobro. Zavisi Bog koji sve vidi. Kako se ubijaju njegova deca. Šta se radi. A ljudi dobro namerni. Roditelji dobro namerni.